svoje Balkana, svake noći, svakog dana. Jer zabave su najbolje. Šta ovo škripi kamion? Mama, big mama, ha? On baby, big daddy, kak se raje, šta ima raje, ima vrućini kod vas. Kod nas predivan dan. Dobro vam došli u novi video. Znači, vrijeme je prekrasno. Sunčano jutro se malo bilo oblačno, ali kasnije, znači, fantazija. Ono najljepše moguće vrijeme. Nije ni pretoplo, nije ni hladno. Taman za šetnju. Sada je u 19 stupini trenutno. A to je najljepše. Ja, a već 4 sata posle podne. Mi smo krenuli po tetku, vjerovali ili ne. Evo, danima mi nju pokušavamo izvući. Hajde, tetka, na iftar, hajde. Ne, tetka uvijek nalazi neke razloge. A ovaj, pričala sam vam, mislim, Ramazan, svak ima svoj raspored uz Ramazan i onda ona to neće da pometa, ide i na Mukabelu i na Teraviju i na sve ostalo. I ja sam planirala da je zovem da idemo na iftar danas. Elma nam ne može, ona ima iftar kući. Goste i ovaj kaže tetka neće moć i tako. Kaže šta ste se to radigli? I ja Ernad više ne možemo je moliti. Kaže Ernad ma ićemo mi sami večeras na iftar i to je to. Međutim, ja i danas nakon nazovem, rekao djeci tetka šta si? Rekao imaš neki planova za danas? Pa kaže nemam. Pa rekao Bona hajde da idemo skupa na iftar. I pristala je. Tako da idemo po nju. Da se malo družimo. Da, neće da nam noći, eto, toliko. Ali eto, radit ćemo i pa ćemo opet ćemo se ako Bog da družiti, eto. Samo da vidimo koliko je sredila tu baču, koliko je, neko petarde baca ovdje. Gdje ste komšije, kako ste? Pa što nisi zvala, znaš da sam ja zemljoradnik čovjek. Ili ovo lubenice, šta je ovo, luk? Koji? Ovo lubenice siješ sad. Šta ću s tebe, a? Selam Alek. Leku, selam. Mi dobro? Dobar, ne znam, kako si ti? Dobro, evo vidiš, sve je završeno. Svaka čast ti. Jel po tabijatu, gdje je Selma u ovo? Pa nisi prigledao cvijeće, vidi što je tetka sve sredila. Pa vidi vama ljepoti, vidi. Jel to umjetno, nije sve? Ma pravo. A pravo, tek ma opet počeo. Ma pravo, gledaj, jagorčevine. Nisam. Gledaj ove ljepotice. Moramo drugi dan doći za sve. Tu, evo i ove, one po parkovima, vidi. One japanske jabuke. I da. Pa bit će jabuka japanski. Pa bit će. Japanski jabuka će vić. Pa bit će u tetke svega, vidiš da sve krenu. Počni. Ja, jesi ti je zadovolja s tetkom? Prezadovolja. Tetke nema godinu dana. Čitav Ramazan te čeka, viš koliko sam se ja svezao. Bez imaki. Evo tetke, evo, krenula tetka na iftar. Pa gdje si tetka? Pa morala sam krenut, ne mogu. A što si, kog si nas odbijala? Pa ne mogu više. Dva mjeseca. Ma nema, ma ne. A ja sam mislio da ima više, nema. Ma nema, družili smo se prije Ramazana. Gus mi i Matija smo proveli fino. Onaj, ma nije, ma ne mogu više, ne mogu biti bez obraza. Žao mi djeco da vas zafrkaju, žao. Idemo sad. Idemo sad, ima da jedemo, pijemo. Puno da te ferči. Pa bolje što kasnije da se vratim, manje gužbe ima. Pa to. Ti kad znaš, kad ne bi niko na cesti... E onda idemo nazad. Ajdemo. Bravo, jes to, tačno. Sad su ogromne gužbe. Pa to je meni god, žao mi da vas stvarno... Pred iftar, ali dobro. Nije pred iftar, ješ ti pred iftar, ali i onaj raja s posla ide. Pa to je bolje. Kad se promijeni sat? E, tada će biti manje. Ima sat, još ovu setu. Kafa miriše. Ja ne znam. Dole ne znam koliko vrsta kafe mi prži. Baš miriše, bravo. Idemo. Idemo. Sad ćemo baš vidjeti šta ima. Sad ćemo vidjeti šta ima. I uzeti čorbice neke. A nije god kafa. A-a. Više ima, boga mi dušku. Ja ću uzeti ono sve ponovno.
Hoćemo prvo o čorbu. A čorbu ću ja. Hajde. Ti povući da je salat. Ajmo salat. A... S. Hoćemo. Mogu ti reći da je mi gužva u odnosu na prošlu godinu, ja mislim, jel da? Ili smo mi trefili dan? Ma ne, tako ne. Sad ćemo vidjeti gore, tetka odšla da nađe mjesto. Al ne vjerujem da ima, slabo. Znaš šta, Raja će možda i u bašt. Vladno je za bašću. Viš, čeka Raja i stare. Smjestili smo se, imamo do iftara još pusat. 38 minuta. Koliko smo mislili da ćemo zakasniti, mi stigli prije vremena. Ali dobro je. Klopilo se sve. Sve smo uzeli, i čorbicu, i sve smo. Nema šta vina. Evo, čorbica topla. Jeste. Da serviram. E, znaš koji je plan program? Kuda jedemo. E onda nakon toga idemo da klanjamo akšam negdje u džamiju usput. E onda idemo na onu veliku džezu kafe. Ali ćemo tu u dajrama. Da je opišem. Tu, nakon toga meni se jede kunefe. Šta ću tetka, ja čitav dan, maš, znaš kad ti ono nešto nadođe kad postiš? Da tebi nadolazim tu. Nešto. Ništa, nemam nikad. Dok postiš, imaš nekako. Nemam kad. Kako? Ne znam. Ja uvijek imam nekako. Ti sam razočarana. Pa ne. Pa ne razočarana. Kako ti nemaš nekako? Nemam. Evo sad. Evo meni, na primjer, nešto mi naupadni, onda ja sebi tu hoću želju da ispunim za iftar. Evo. Čekaj sad, je njegova ta najmanja? Ne znam koja je čija. Ernad, ova je najmanja. Ovo je tvoja salata. Jo, Ernade, opet. Što pet? Ali sam rekla jedna dovoljna. Pa koja je stavila? Pa ti si ovo skalamukla isto. Pa koda u tebe nije skalamukla? Od mene. Vidi u njoj, molim. Zna se šta je salata. Salata se uzma sir i paradajz. Ne valja. A to je klasika. Ja uzela jednu noć. Čitav noć ovdje mi stavila krasnika. Pa klasika je. Klasika. Pa šta sad ti uzmaš? Evo ti, evo ti. Čekaj, sad mi povijem. Čekaj, vidjela divan. Štaš kad se gubi, ne? Nemoj otvarati još. Ohladit će. To je moje. Ne može se da to. Pa to je Mirija tu. Pa šta se tamo veliki? Ja nikad uvijek. Čekaj, pa nema. Čekaj, dok ga izvam. Vidi ovo Mirija. Kada ste tu? A šta ste tu ko hljeba bolj kupili? Pa gdje je štruca? Ne, ovo je golbol, ovo je golbol. Velika je glad dok se ovog hljeba uzeti. Čekaj da vidimo će li izaći ona, da vidim što se... Evo ona su mune pravi. Kako je ono u kočoškoj na kuzi? Yes. Pa stvarno će nam biti malo. Pa stvarno će nam biti malo hljeba da kupimo još jedan na kako ga raširi. Raširi ga. Stavi nešto na njega. To svi kad nadoći. Ma ono je pizza. Pa tetka, ti smisla? Odakle je Somun? Moldavija, Moldavija. Jes, ja će čeće biti lijep iz Moldavije. Nikako da pravi oni samune, sam pizza. Pa gdje si ti ova iz Moldavije našla? A on je sva, on je sva. Znaš koliko je dana putao da ti je našao ovdje? Ja Moldavija. U stvari, ode on čut. Evo, tetka iznenada dođe. Dođe tetka. Tetka, pa šta se ti? Ja kažem, tetka, šta se ti u kostoložila? U sam kostoložila? Morala sam dođe. Morala. Nešto mi svaku noć, tetka, neko ode, tetka, pa šta god dođe. Dugo da se ura, družće. Družimo se. Pa nego šta ako Bog. Ovo je bilo navrat na nos. Ovo je bila, ja u životu nisam brže jak šamplanja. To je. Čovjek sam što nije, sam gleda u nas da zatvori džami. Ja ne znam šta je. Jesi vidjela? Ja se moram, ali ja pošto sam ja navikla s vama, ja se već uklapam s vama.
Moraš se uklapati, ali nije ono, čovjek samo nama izašao u susret. A, jes nama izašao u susret. Izašao nam u susret, aha. A ja zaključaju na... Nije, on, nije, kapiju ne zaključava, samo ulaz u džami. Pa jesmo, ali... Ali eto, hvala, dobro je sve prošlo. E sad se ide na onu veliku... Meni je u nosu kafa. Ju, ide. Znači, kafa i slatko, tetka, jel nam naumpalo slatko? Ma kako da ne dam, jer dan makam celo ga je ostavio. Jer ja sam ju se ukroacan. Tetka i ja smo mislili 100% će nama. Ono, ali ja, tetka, što mi sebi nismo uzeli? Svak sebi uzma tu šta pa, hoće. Pa normalno, nije on nama kriv, on je sebi uzeo šta je... Za... On je najmanje uzeo, a najbolje. I to sam skontala. Ali je pitu pogriješio da nema ni jaja. Aj, ja se to sad šminkamo. Ovo nema nigdje. Pa da ne potupu. Ja nisam vaki život nigdje. Velike su brzine. Ha. Dobro, dobro. Dobro u mraku. Dobro, valjda nis fulla šta moram ja karmim. Nisam tu fulla, ha? Moram ja karmim. Pa de, meći se, hajde. Evo ga, sad ćemo i tetka očifiti. Jesmo maštali o njoj? Jesmo. Tačno jesmo. Smo maštali. Šta ti kažem? Mi smo maštali ovo, Jess. Mi smo maštali, ali nikada se pođe piti. Još se potreflo večeras petak i u art kući se vraha, ima uživo muzika, srdalinke. Sve nam se potreflo. Znaš, da malo čufimo kafu. O, možemo mi još jednu džezu nešto? Mi ćemo dvije, tri, ja prekla kako je bilo. Ne, sve ću. Lijepo je, brate. Ha, jesu brzine velike. Ništa nema kad tetka sama je to tako. Na ulici se, na ulici se šminkala žena. Jeste na ulici šminkala. Šta ima? Pa sve smo stigli. Ja se prilagođao. Normalno. Hajde sad, evo, čitimo. Sve me glava, sve me glava za Bog. Ja volim ona. Hoćemo prvo s kockom. Hoćemo. Eno, priprema se pjevač. Koji pjevač? Svirač. Danas ovaj, smuharam već. Joj, šta je ovo vruća? Šta je ovo vruća? Ovo si ti nešto ekstremno zagriju. Ovo nama tetka, jel da smo za... Ćao, čao! Ćao, ne draga, mazno, ne dam E, ona umozati bilo. Ne, mene toliko u javci, toliko zamisao. Brže kafu dole. Joj, što biš? Ima, ne znam, iz koliko predjela, ima i vrsta kafa. Naš. Vaš mi je ti. Ova je prijava. Izda, i ciljela iznenada je najbolj. Nije, ti mene danas, ja sam razmišljala od sinoć kad si me stala, sam vikala, ti sam u tolegu. Ja sam tetki rekla, sam ona u kostoložila, kako je Ramazan. Znam ja da ti imaš svoje procedure, ali znam da kad krenjemo na put, mi opet sve obavimo. Znam. U svoj usput obavimo, ništa ne kaska, razumiješ? A? Šta je reći? Jel ova peć? Da mi je vruć. Čekaj, šta tu žuriš? O, nema. Ernade, ti? Požurite tuku, nasmaška. Pa čekaj, Bona, valja nam biti ovdje dok sam budi taj srba. Draga tetka, nigdje ovakvih brzina nema. Ja ne. Super se ja s vama uklapam. Ja. Kako ti kad sama kod kuće? Jer laganica iftar. Pa dobro, vi mene zovete, ja nisam. Mi počela, vi završi. Mi tetku uvijek zovemo u vrijeme iftara, ono ko neko, ko zajedno da iftarimo. Zato je nju nazovemo. I kaže, tetka supu tek počela jest, pa jedna tamo. On je vrlo nešto. O, jeste se nasjedli. Popili ste dvije džezve. Pa dvije džezve u kuću. To je... Dobra tetka i ja smo nisko piskaš. To je 3 litra kafi. A nije. Koliko nije ono litar i pol u onoj džezve? Nema, Aldi. Nema ni... Nema ni od dvije. Ja ne znam koliko ima. Vid kako je lijep. Ovo je čaro. Ja mislim da ima 750 ml. Ne znam. Predivno je. Predivno je. Aj sam. Pa ja, kao ne trebaš, ima sam kod stoloži. Jesi ti stvarno kod stoloži? Ja mislim da ovo ima svugdje ovo rasveta. Ovo rasveta. Ovo je čarobno. Šta će biti čarobno?
Ajde. E ono tamo gdje se slikaju. Što bi ja sad mogu kuhani jaja? Ima li djeda se ove kuhani? Je, ozbiljno je. Pa šta je s tvojim mužem? Sad kaže, sad jedu mu se kuhana jaja. Ja ne znam. Sad nešto naupala. Men se jede kod nefe. Men se jede nešto slatko. Nešto me oni, nisam zadovoljna. Bila s onim. Ma kocka nam se topi. Šta ono, šta je s onim kockom? Ništa nismo bili za. Ma ni. Mi smo pol kile kocke pojeli. A ništa. E šta je u Evo. Tetka, koliko ovo sati? 9. Ja. A mi smo sve obavili. Ma mi jedva hodamo, kupo smo se najeli. Ali smo majstori, recimo za slatko smo majstori. Yes. Sad smo nekog tri leće jeli. Nije, ali... A ja sam govorila, hajmo na kunefe. Nismo našli. Jedan se ovaj zatvorio. Ima gore u onom mado, ali nije nam se dalo ići. Mi nekako nije ona kao domaća. Znaš kako su jaja? Jaja isto koja su ona starinska. Pa jesi rekao? Pa je rekao da mu je naumpalo kuhani jaja. Pa čovjek je možda u šampit stavio kuhana. Ali da su prava domaća. Nije ona, ne znam si šta je žvanca i šta je žvanca. Nešto izgleda fušer je na brzinu pravi. Ne znam, pa čekajte, jeste sve pojeli popli. Pa jesmo nazivno leti. Nismo nazivno, dobro je bilo, ja sam prezadno. A sad bi mogo picu pojesti kod Mahira. Sad bi cijela bi ozbiljna. Ma ne mogu. Hajmo po velku nastrojenu. Ma ne mogu. Hajmo velku jednu nastrojenu. Ma ne mogu. Styling je na nivou. Gdje? Sparena ti je torbica uz prs. Samo je se smrzla. Ovdje je sigurno 5 stepeni hladnije neku brezu. Jes. Jel da jes? Totka iz toplijih krajeva breza ti u Hercegovini. Pa jel tako ispada? Kao da je u Hercegovini. Sada ćemo pitat Raje da li znaju gdje je breza noć. Nije, znaš šta je? Inače, čim je noć hladna. Pa jest. Ja stvarno, mene najveće ufati zima. Pa sad je neko čudno vrijeme pun. Hoćemo da pitamo ljude, znaju gdje dođe je breza. Prelazni period. Da li je u Hercegovini ili je u Bosni? Mnogi... Ovdje se ne smije gledati. Isprobala ovaj kadajfo čokoladi? Ne. Bernard ga je pravio prošli Ramazan. Kako to boli glava, kako ja napravim kolač? Pa kako tu, kadajfo? Znaš ka, kupiš gotov od čokolade ovdje u ovom badinu. Ja? I samo ono šta ide u kadajf, znaš kako bude predobar. Ej. Žuto ti je susam krema. Evo, samo reci stavljamo ono, za moj kadajf ovaj zadnji što naprijem. Nijedan kolač ne može s mojim kadajfom. Pa ne može, on je... Ne može. Živa istina, ozbiljno skoro. Čekaj, Ernade, ružina, šta je ovo? Vodica. Evo ti gore, ovo kamenje slatko da se jede. Evo tetka, ovo... Ja što odzivim. U ovom je ide ona turska kafa, u ovakvim šalicama. Viš što je slatka ta džezbica. Yes. Eto, set taman nekom na poklon. Yes. A zato ovdje dobiješ dvije šulje, a ne ko onda tam po jednu šulju. Dobiješ dvije šulje, a ova džezbica... Realno, ova džezbica ti je jedna šulja. Ali jes, ali je to čef. Uzmiješ... Okay. Odmeš oma tri džezice i po jednu šolju. Jedino ako ti dođe, deset gostiju. Moramo da ponovimo, ako Bog da. Ja? Znači, skontat ćemo negdje, ne vidimo se mrake. Sad ćemo izaći na svjetlo. Ja? Kako ne vidimo se, evo, svjetlo stiže. Tabija? Ja? Tabija? Ali moraš reći, ili ćeš žutu ili ćeš crvenu. Ili bijelu tabiju. Tri imaju. Pa yes. Nisam to znao. Ja. 10 pa ima. Pa svi viću žuta. Kako žuta? Dobro, sa žuti je top. Ja. A druge nikome. Na bijelo imaš restoran. Vi ste bili, činim se jednom na bijelu. Na crveno nema ništa, ali u biti crvena ima pogled prelijep. A su sve one blizu. Blizu. A najviše se vidi grad s rozi tabije. Aj, joj, ima roza, ima ozbiljno. Pa vi mene mnogo zbunjena sam ja, vjerujem. Ima ozbiljno. Ja, vjeruj mi tetka. Ja znam za žutu, više ne znam. Ja sam zbunjen. Znam mi smo tetka kunefe jeli gore na bistričkoj stanici. Ja. Naš kakav je bio.
ali, a s mojim kolačima, ej, nije, znaš šta ću ja raditi. Sad je prošlo. Uvalom se ovo ništa. Pa imam se ovo uvalo. Ja sad ljeba malo uzeti. Nije ljeba. Ljeba mora. Sad moram uzeti ovaj pici kod Mahira. Ne mogu, moram. Sad evo da mi ovo, tolkom se ovo ti leće uvalo. I meni ova šampita. Dobro si da je sad ovaj malo ovaj, ovaj čovapa. Malo ljeba. Pazi, tetka. Pazi, vješte vam. Nije, znaš šta je problem? Šta? Problem je što smo mi sve tu odjednom. Pa to je tu. To je problem, zato se ono valo. Pa tri sata smo sve pojela i popila. Pa sve, onda kafe smo se mi napile. Tri litra kafe. Tri litra kafe. Pa nas je onaj konobar malo pogledao čudno kad smo mi drugu džezbu naručili. Je al, bila tako. Ali srećom, blizu je Miljacka ovdje. Nije još došlo do toga. Jel nije došlo? Ja ću vam na, na pješački. Je, na pješački idemo. Moram ja to vidjeti. Treba, mi smo htjeli još i džilu. Ajmo, jeste spremni? Ajmo, jeste spremni, idemo. 3, 4, pa sad. Pa treba li otići po džirla nača? A bolje je bilo, nek što smo drugu džirla. Pa vjeruj mi, da se malo ovo rehabilit. Jesmo se napunili. Sad hoćemo napustiti na kisle. Juj, oni je s puterom, jel? Pa jel? Jesu dobre, jesu ozbiljno. Jesi, hajmo realno. Hajmo realno, hajmo prijeći cestu. Kad nismo rekli, hajmo realno. Hajmo. Hajmo, pozvolite. Nije, nije. Uši u Sarajevo, Sarajevo ovako zima. Blizu vam planine. Jesam puhalo. Hoće i snijeg. Sad kako da ću u Hercegovini. E, bogam, sad će i snijeg na javnosti. Ja mislim da ovo... Prošlo ne babine, džemreta, stave. Sve je ispričalo. Pa proljeća nema, pas banditu. Šta je to sad bilo, jel? Ne mora si je, star, star. Pa normalno. Mislim, hajmo realno. Jel, tetka, haj drvo. Pa šta je ovo zapuhalo? Ne znam, draga, ovo je zapuhalo. Ovo je isto da će snijeg. A smo se lijepo druga. A ja posadla krumpire, ovo će snijeg. E, u tebe, zato pa tebe je onaj špinat uspio. Sve u mene uspio. A sad kasni. Sve tetke procedura. Ona to posije i to stvarno naraste. Ali onda ima proceduru leđenja. Jeste. Jel tako? Si, hajmo realno. Hajmo realno, sad kad snijeg padne, ode ti sva onaj poljoprivreda. Pa šta si posijala? Pa ništa, sad posijala rano. Pa što rano? Posijala luk i krompir. Pa to je sve rano, u mene rani krompir. On se sije u februari. A on se u februari? On se sije rani. Pa to onaj egipatsko sjeme. I on sjeme. Je već ja u maju njega rovim. Ja. Rani krom. Ja ne sijem kasnije, ja sam rani sijem. Jo, jeste on dobar, onaj, s teletinom. Znaš kad je on dobar? Nikad bi niste ponovili, onoj tenđer. I tenđer je najbolji. On se tako raskoka, pa što ne odemo gor nikad? A u tebe onaj žuti, jel da? Ja i volim žuti ja krompir. Pa on je suhi, to je najbolji krompir. Najbolja onaj vodeni. Jo, Ernad nama kupio jednu vreću. Pa kao da podijelimo mama njegova i mi. Draga tetka, tu je bila unutra. Pa evo sad. Isto breskva vodeno. Pa smo mi sad kopali, našli smo krompira pun lavu. Pa gdje su ga? Ostalo tetka nije iz roba. Pa šta je reći? Pa ne valja, vodem. Vodem preko zimu. Ne valja. Pa to je to, te onda prodaju, prodaju. Pa to je to. Ja kajem, rekao pa valja. Ma ne valja, ja ga voda, pun vodu. A ja. A jesi grah posijao? Grah se sije šesta sedmica od Đurđevdana. U maju. A kad će Đurđevdan? Ih, u maju. Pazi, šestog maja. Pazi, odeš u banderu. Pa šta vam je, vi mene svaku banderu pobnijem. Ne vidiš, Bona. Pa kako ne? Ne vidiš. Pa vidi u tete. Pa vidi, Bona, hajmo realno. Pa nemoj tako, Buzete. Hajmo realno. Pazi, pazi drvo. Neko, pazi. I u maju ide buranija, idu krastavce, ide tikvica, ide kukuruz, kosir. Pa ti reče samo krompir i salat. Ti sad napravio sve.
Gdje to ima? Pa nisam to posijala tu u Maju, ako Bog. Ko ja? Vadiš Maju. A? Vadiš to sve u Maju. Jo, ovaj puše u Sarajevi. I ona jedna čeka kući. Vidite, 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 požurla. Zimaju. Jesmo se. Pa jes, jes to mu zahvalim. Kako će nama njega nahajca? Što će nama, el, kako on zna nahajca? Čekaj, ja ćete tamo. Nije, vam, gore. Jes, jes. Zimajmo real.